Ljudi večera u sobi, kao i uvijek burata. Lav je odmah počela sa sladoledom. Znači, ne znam šta je s njim sladoledom. Izvala sam gribnoj sup. Tako da, eto, imamo hleb, naranđu. To je to, muž neće da večera, tako da... Ha! Ljudi, rešili smo da večeramo ovdje zato što sam ja bukvalno preumorna. Ja sam preumorna muž i preumoran sutra u 6 ustaje, pa ide... na neki aerodrom, tako da spavamo, nadamo se, od 11 do 6, on, a ja do 8. Tako da, eto, a za sutra, za večer, ne znam da li idemo negde, ako bude bio u, ono, kao bude normalan, posle ustajanja u 6, onda idemo, mislim, kao planiramo, ali ne znam. I dobro jutro, dragi moji, počinjemo ovde ovaj vlog. Muž je otišao u 6 ujutro na posao. Tako da sam ja sama sa dečicom, idemo sada dole, mislim da je telohranitelj jedan ostao, tako da idemo dole na doručak i javim se odatle. Ako mi neko da telefon, mislim na Sofiju. I krenuli smo, deca, bez kolica, vrištanje, trpčanje, Lav ima iPad pa će ovaj da biti mirni, a Sofija će ići za njim, to je na to računom. Ljudi, samo da se javim, evo nas na doručku, tu smo, muž mi je tu, tako da je tu naš telohranitelj. Sofija. Ne, tako da Sofija je nervoz, moram da vratim telefon, ali sam samo htjela da se javim. Idemo. Idemo. Da? Gdje? Dragi moji, vidite me, normalno dok je Lav u toaleti, ja mogu da pričam jer ne skače naokolo, Sofija sedi. I znači, došli smo sa doručka, sedeli smo sa telohraniteljem, pošto nije mogao da sedi pored jer je bilo prepuno. Sto pored zašto je bilo prepuno, tako da je sedao sa nama. On je popio kavu i sok, pošto je rekao da je doručkovo kako treba, tako da smijeli smo se malo i to je to, ništa super, i Lav je sa njim super, i Sofija je super, tako da ono, ja trčim da uzmem šta treba da jedu, dajim ovo, dajim im ono. On je sedao sa njima sve to vreme, tako da mi je jako. Pošto imamo selfie palku, desa su svuda po kraju, ne mogu drugačije da nas snim, ajmo ovako. Šta se to desilo prekjuče? Ne mogu da vam gestikulišem ako sam vam ovako sranje, čekajte. Uglavnom, šta je to juče muž uradio prekjuče? Prekjuče, ajde, neću juče da pričam. Biće ovo veselo putovanje u Moskvi. I bili mi na doručku prekjuče i izlazimo sa doručka. Izlazimo sa doručka, muž drži Sofiju za ruku, ja držim Lava. I sad muž ide ispred, ja idem iza. Prolazi, vidim odavde, prolazi, ovde je bufet, mi prolazimo pored. I sad neki dečko ide, znači sportski obučen, majica, ruka cala je sitovirana, to otprilike znači da je ili futbaler ili hokejaš, ne znam što, ovde je hokej jako popularan. I baš je prekjuče bilo neka fora sa hokejem, ne znam, bilo je neko okupljenje, ne znam šta bilo baš napisano. Bilo je neko okupljenje, to sam videla. I prolazi dečko i sad vidim da me gleda i znači kako hodam, vidim da me gleda, okej. I znači prolazimo i sad muž prolazi prvi, on ovako između nas. I sad kako staje u bufet, ju ne mogu, stajalno radio. Ne dečko, muž, znači kako staje kod bufeta i... Muž je u tom trenutku prošao i on se onako okreći i da me pogleda i ja gledam ovako, znači ja vidim njega, zato što muž je ovde, on je ovde i ja gledam tamo. I sad ja gledam tamo i prolazi neki lik i ispada da gledam u nekog lika. I ništa, prolazi to, ja dolazim ovo desno, podižemo se gore, ulazimo u sobu i muž kaže, gde si gledala? Ja kažem, tamo. On kaže, u kak si gledala? Ja kažem, gledala sam tamo zato što me ovaj lik... pogledao, da ne kažeš da gledam u lika koji je prolazio, ja gledam tamo i čovjek je prošao, ispada da gledam u čoveka. A sad, znači, ne gledam. Kaže, ha, dobro. I odlazi na posao. Kaže, baš se joj priča s njim. Ja ono kao mimo ušiju propustila, s kim će da priča, šta će da priča, dakle, znam. Mislim, okej, razumete, ono kao, dobro, radiš šta hoćeš. Mislim, nije mi ni na kraj pameti bilo. Da će on, da siđe dole,
pošto je zaboravio karticu, a doručak obično plaćamo karticom kada ga ne napišemo za sobu, ono, nemamo ono kao, kad ne platimo sobu sa doručkom, nego kao nekad doručkujemo, nekad u hotelu doručkujemo, nekad van hotela, uglavnom, on se spušta da plati doručak i samo mi stižu poruke na WhatsApp. Znači, bukvalno meni, ono, kao srce ovako prizno javanje, kaže, sad sam mu rekao to, da kažem, šta si rekao, kom si rekao. I on kaže, bio je tamo gde ovo treba da se plati, lik je došao da uzme da jede i onda se muž podigao gore i kao... Mogu ovo da pričam. Znači, ovaj kad sram. Uglavnom rekao mu, jel hoćeš to, ne mogu sad konkretno pričati zato što je javno i mislim da je previše da pričam takve stvari. Uglavnom rekao je da li hoće nešto po nekom delu face da dobije i da mu se to nešto polami. Ako mi još jednom pogleda, kažem, jesi ti normalan, šta radiš, to zašto? Da. Uglavnom, mužu se to nije dopalo zato što je on prošao ispred. I sad, fora u tome što je muž video verovatno da ovaj pogleda odande i sad ispada, muž prolazi, on, znači iza leđa mu je ovaj dečko i on opet se okreće kao i ono kao mene da pogleda, a sad muž je video taj deo. Kad je on mene gledao, a ovaj deo nije video jer se bio okrenuo, jer kažem, video je taj deo i onda se okrenuo da vidi da ja gledam, ja kažem ja gledam ovamo. I onda on nije vidio njegov pogled, a ispada onda da sam ja negdje gledala u nekoga što nije dačno, jedan sam mi mogla da kažem šta se desilo, zašto sam ja gledala tamo. I da, i divno, i sad... To su neke stvari koje se, evo, kako dešavaju, ja ne znam. Znači, neko mi je napisao komentar, Milice, zašto si tako ljubomorna, lalala. Ja kažem, ja sam ljubomorna jedino ako imam muža koji je, na primjer, jako ljubomorni i puno od mene. I onda ja imam tu slobodu da... A šta sam htjela da vam kažem, ja ne znam, ja sam uvijek bila na foru da ljubomoru ne pokazujem, ali to je fora ako neko drugi ne pokazuje ljubomoru prema vama, to jest... Ako ne prilaze ovako momcima i ne kaže gde ti gledaš, hoće ti polomim bilicu ili tako nešto. Uglavnom, ako ja, mislim, ako muž ima slobodu to da radi, onda zašto ja ne bih imala slobodu da gledam nekog i ne znam ja šta, tako da to je nešto najmanje što ja mogu da uradim. Ja nisam neko ko, ne znam, ja na to gledam ako neko vidi da sam ja sa nekim. I onda radi neke stvari namerno, to je onda kao da mene pokušava da spušti i ono kao namerno to radi. Mislim, ja kapiram to radi namerno i sve kapiram, ali zašto tipa ti mene pokušavaš nešto poniziš ili ne znam ja šta. Ja uvek odgovaram na to, mislim, ono kao pogledom ili agresijom ako se to nastavi, tako da ne znam. Ne znam kako bih vam rekla, ali ja sam na tu foru, mislim, zašto bih dopuštala nekome da nešto radi namerno i ako vidi da je neko sa mnom i tipa vidi mene i tipa mene pokušava da ponizi time što tipa pokušava sa mojim muškarcem da flertuje, jer ja to ne radim i onda ne očekujem da to radi neko drugi, a ako to neko drugi radi, onda mene ponižava time i to je to. Sad će na mesto, znači ovdje se ne radi o tome kako moj muž reaguje, jer moj muž nikako ne reaguje, iskreno. I da moj muž reaguje nekako, to bi bio problem između njega i mene, a ne bi bio problem između mene i te devojke. Tako da, ja uvek to tako gledam. Znači, ako muž napravi, na primjer, uradi ili ima neku reakciju koja se meni ne dopadne, ja neću da gledam devojku, neću da ovdje ću da ovdje devojka, nema veze sa tim onda. Ona je probala i uspjela, onda imamo muž i ja problem, na primjer. Tako da, eto, to je o tom se radi. Mislim da i muž tako isto razmišlja, tako da zbog toga i on kaže... Ono kao na foru, lik vidi da smo zajedno, vidi da si sa porodicom, vidi ovo, vidi ono, ide odande gleda, ja ga vidim i kao ja se okrećem i muž kaže vidim tebe gledaš tamo, a ja gledam zato što vidim da me lik gleda, da ne ispadem da ga gledam, a muž ne vidi njega zato što mu ono okrenute leđima i muž naravno da ispizdo i to, mislim to je ono kao muška... Muški ego, ne znam šta, kao što mi imamo ženski ego, tako da... Ajde, valjda sam to nekako objasnila, tako da... Biće ovo duži vlog, ali pišite u komentarima, znam da volite ove stvari i mene nije sramota da pričam o tome stvarno, zato što se ja uvijek ponašam nego kako se ponaša moj partner. Ako moj partner nije ljubomoran, onda neću ni ja biti ljubomoran i neću se uopšte pokazivati. Ako je moj partner ljubomoran, onda imam svu slobodu da pokažem kako šta. I to je to. Ništa, ljubim vas puno, nastavite da nas gledate. Danas idemo kod Sambuke, tako da u sljedećem vlogu vidite Sambuku na delu. Ćao! Krenuli smo kod Sambuke za pola sata, sad je pola jedan, u jedan imamo zakazano, tako da, let's go, imamo termin.
devojk treba. Maske smo zaboravili, idete u hranicu da ih uzme. Evo vidi tu. Tararam. Stiže taksi, s taksi je majka kao porušili ovde. Tako da, evo sad idemo napolje, maske stižu i idemo kod sve bloke. U auto smo, tako da krećemo i nadam se da ćemo naći, nadam se da ne treba propust, prošto u prošlom njenom salonu morali ste da uđete u kompleks sa propuskom, a nadam se da ovo nije kompleks nego se nalazi salon napolje, bar se nadam, ne znam, još uvek ništa, bukvalno imam samo adresu, tako da vidjet ćemo i nadam se da neće previše boliti. Da se, hajde. Kako je to? Ljudi, valjda smo stigli, auto odlazi. Idemo. Valjda je to to. Imate zvezda? Kako se izgleda? Ne bi mi ovdje ovdje mi sviđa. Kako je ovako lepota. Da vidimo ovdje. Uglavnom, to je salon. Dragi moji, vidite me valjda normalno, ovdje možete se kupiti svašta nešto, ne znam ja šta, vidjet ćemo. I vidjela sam se ovdje nalazi InHype Beauty, to je u stvari salon devojke, ne znam da li znate, ne mogu da pričam što ima ljudi ovdje, uglavnom napisat ću vam ovdje ispred čije devojke, Sofija je sa mnom. Tako da ne znam šta ću sada da radim, zato što je 1.5, planirala sam u 1 baš da počnem, sad ne znam koliko će kasniti, nadam se ne previše. I to bi bilo to, oni su... Uglavnom rekla sam jednu stvar koju ne znam. Kažem, tako da i sreći ćemo ovaj dal. Ne znam da li ću normalno moći da vam snimam dok mi radi vaša procedura, zato što će biti dosta gala. Tako da vidjet ću, ali šta budem uspjela da snimam, da snimit ću obavezno. Dragi moji, savršeno gledalo. Uglavnom radim stomak, tako da sam uzela mali top. Sofija, stoji. Pošla negde. Uzela sam top, imam košulju koja mi je savršena zato što mogu nešto ovako ispod i onda da skinem. Ako mi treba da menjam za slikanje, a ovako sam kao kulturno obučena, tako da eto. I to bi bilo to, ništa, sada ćemo da sačekamo još malo i krećemo u avanturu. I ljudi, naneli smo anesteziju, tako da sada čekam. Nisam snimala, zato sam pričala, tako da ne znam posle ako uspijem da se slikam. Slikat ću se, zato što ne znam na što ću ličiti posle procedure. Ljudi, ne verujem da ću moći da vam snimam, zato što ima ogledalo ovde, ovde i ovde, vidjet će se deca, bukvalno, tako da... Ljudi, nisam mogla ništa da vam snimim dok smo radili, znači zašto me uvjeri. Zato što je telefon bio kod Sofije, da ne bi vrištala i ono, glupo mi je da snimam kako mi igla bira iz stomaka. Dragi moji, završili smo, čekam taksi, znači bolelo je, nije toliko strašno, ali kažem, dobro, disala sam, uglavnom sve ok, završili smo, niste vidjeli sam buku zato što mi je bilo malo glupo sad uzmem da je snimam kao kreten, jer smo se 100 puta slikala, tako da imam milion slika, a... Da. Ljudi, krenuli smo nas bukotel, deca moraju da spavaju. Dragi moji, pošli smo na večer, ja sam ja zaboravila flašicu Sofiji, tako da sam morala da se vratim nazad. Ljudi, ne mogu da vam se javim, normalno Sofija spava. Ljudi, imali smo situaciju, pričat ću vam kasnije šta se desilo ili ujutru, uglavnom Sofija je zaspala, pričam. Dragi moji, da vam se javim, u hotelu Four Seasons smo i jeli smo, jedini restoran koji radi jeste lobby. Sofija je spavala, zajebali smo se kad smo rezervisali jedan restoran, zato što nam se nije dopao, bilo previše ljudi i pili su, tako da mi smo sa decom i nismo mogli nama da idemo. Tako da, eto, to je to petak večer, nismo mogli nigde drugde ništa da rezervišemo, ali imali smo lep odmor sa mužem.